upalo ovaj meč i čuti. Da upalim meč i čuti. Aj. Moram da šutim. Ja ne razumijem ovaj ljudi vas, vi koji gledate ovo. Vi što pišete ta sranja. Jesam ja majke njoj nešto ružno urodio. Ja što uđem ovdje da ona bude sretna, da ne jebe svoj mater tam pije, šta li ona radi, folirao pravilno s budalom, ja ne znam. Znam da se otkači. Hoće da se ubije, ja ulazim ko papak, zovu me ljudi privatno na telefon, haj uđi jebe ona mater sebi. Hoće da se ubije u Dunavu, u Kurcu. Ja uđem, govorim ti nemoj, pa to onda kajem de, pa se ti vratiš kući. Sad ja se sa njom zajebavam ovo ono, curu zanima čuna. Ima par, ima sve, vidiš da boli je kurac i za ocom i djetom i ovim i onim, ona hoće da nju el president ovjeri. Ne znam šta tu ima ružno, dete vi mene ste. Evo narod kaže, de još mi kaže Gara kako ga najljepše voli primiti. Jebi ga, tako pišu, šta ja mogu? A i mene zanima. Hvala Damir Cudić. Pa šta ja mogu? Narod pita. Meni je sve jedno. Jesi budala, pa kako mora to biti sve jedno? Pa more sprijeda spozadi. Aj, majke moje, hoće majke četvrnoške da ga lapi. Izgleda ima neka tranža ljudi, da nema i ona kuku. Nemam Boga. Imam samo Dalindaru. Bite, može zad. Ovdje morat će se izgleda i zatrke. Zatrke će morat. Šta to? Trčeći! Sprint. Sprint, brat. Aha, može, može. E, nisam ja, narode, nemojte vi misliti da sam ja neki glumac za ovo. Ništa njoj ne fali i krehnuo bi ja nju ko slam. Bija lahan mog. Ali ovaj, nisam ja baš tako ta roba da iz zajebancija ovo ono da ja nešto ispunjavam želje neke fanovima. Nisam, Boga mi, kakvi, pa nije lako, ne. Hvala što se može pohvaliti da sam ja njih opremio. Naročite ovdje, da ne bi vi pomislili, jebe on sve živo, nikad u životu. Ali baš ako ima želju naglo da se začera, da se začera dobro, mislim učera dobro, a išera zlo. Motri, ja ugonim dobro, a išera vam loše. Majke, ja sam jedini još koji ispunio, ja te resim, ja te mogu jebati u materku, Bože. U letu. U letu. U letu. Šta ja znam? U čošku, recim u čošku. Na prozor. Ha? Na prozor, na dobro. Na dobro, nema tu. Znači u letu. Mevem ti mamu, komu? Znači ideš na saksiji. Pa da, letiš na Čilimonove. Ormar. Majko, moja bila. Ja ti možiš mi. Gara. A? Jel dosta? Jeste. Važi, haj, čao. Haj, čao. Evo, Gara, samo za tebe. Ajmo, pleš. Ja. Koliko ja plekuš, ja pravim budalocem. Op. Vidjaj, vidjaj, Gare, naše. Gledaj, ali su ubija. Sad gledam se ta armija, kad to sjede na kurac.
Dušu moja, da se zakunemo. Da se pojebemo. Da se izrljamo. Da mamu jebem kod zanjevi. Da će naša ljubav jebi ga, kudi ti. Najnoseća moja, zapuni se ti, da će naša ljubav. Ljubav, ajde gara, ljubav. Ide gara naglo na kanal. Opa, ide filter, ide. Ide zupčasti, svjećice, ide sve. Jer ovaj tu više nema uđan. Panteru, vidiš ti ovo, gledaj ovo. Neke čovjek pobisi u 50. Hvala Mirko. Ajmo ljubomorni. Ajmo armiju. Volite pati. Ajmo iznabijat guzove, gari našoj. Hvala Elma, hvala Rijoma. Hop, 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 hop! Hvala Nika, Daca, Daca! Joj, šemi, šemi! Šta ja žena ima, luđa, kledeni, hvala Armio! Samo tebe! Hvala, Beli, hvala Nikarac! Hvala, Nikarac! Evo ga opet vam dan mir, loši luna, nemoj jebe, njoj, mater, guski! Više, ono je! Žan Klavo Landeni, Ledeni, opa! Da će naša ljubav večno trajati. Gdje upala ovaj meč i čuti? Da upali noć i čuti. Aj. Moram da šuti. Ja ne razumijem ljudi vas, vi koji gledate ovo.